Lijepo te vidjet. Jel tako pljuješ po klitorisu? Da, i šupku onako da ga proširim, da stavim kurac. Znaš kako ja volim Jarane kad ona raširi noge, a ona suha nikakva, ja uzmem svoju šlajmaru pa... Ja isto volim poderem. Onako vlažan pričić, onako, ovako te guram, te guram cijelu luku. Flexaj biceps, smrcino, flexaj ga, jebijem ti nebo. To, Jarane moj, ba. To, prijatelju moj, volim te. Kako se osjećaš, pa? Što ne spadaš? Ej, ajde zakoljemo prasa, jebem li mu oca, ja ono sveštenika. A nemoj, brate, nemoj, brate, nemoj tako, nemoj za roditelje, nemoj, nemoj, molim te, brate, moj, ba. Ja to ne podržavam, ja ovo nisam, ni... Ja ne stojim iza ovog. Ja... Šta tebe prenije u pola dva, ti boga dragog? Dolaziš li u Sarajevo? Dolazim, brate, na onaj festival. To, brate, očekujem te raširenih rogu i nogu. E, brate, guziš li šta, reci mi? E, šta ti misliš, ba? E, aj ti meni opiši svoj, kak se zove, seks. E, ne mogu ti, znaš zašto ti ne mogu pisat sad iskreno? Ne mogu ti opisati, brate, zato što zavisi od djevojke, brate. Neka me smara, neka me ne smara, neka je s nekom poludim. A pogotovo kad da. Se naguzi ko krava, brate, nije mi, dođe, da. Mi da je, dođe mi da je jebe. Ja, onako kad legne, onako kad otali noge ko krme. E to onda se ne guzi, kontaš ono. Da, onda mislim, ja volim onako kad je onako bolesna, onako, da ga voli lizat, onako, da la jaja, onako. A ja volim kad je onako baš ono bolesna, kad je nenormalna, na primjer. Ja voliš da ti cucla jaja. Šta jel? Voliš da ti cucla jaja. Uf, to obožavam, brate moj. Ja isto. Nekako kad ufati ono nekako pa ono glaba ga pa te. Da, ja volim isto da je onako poremeć, onako da mi ližiš maris. Kako je to tetovaža na ramenu, izgleda ko šifra za GTA bot, na PlayStationu. Da. Ne ozbilje, šta je to? Ja, brate, mnogo sam se šarao. Pa čekaj, nisi tako bio i šaran kad smo bili u Osijeku? Nisi me skinuo. Jo, volim što voliš pljuvat svega mi mog. Obožavam, preferiram. Gde mi reci sad, ali ozbiljno sad. Da? Ja sam jednom, kad sam se ljubio s djevojkom, mi smo prebacivali jednom drugom pljuvačku. Jesi ti kad to radio? Ne, ali mogao bi. Ja, znaš šta ja volim? Ja volim da ližem pičku i onda da je ljubim onako. Jaba, bukvalno. Ja volim ljubit pičku.